Šta se desi kada ceo dan u Brawl Starsu vašim nalogom upravlja ludi pričajući pas? Pa to ćete bukvalno sagledati u ovom videu, tako da dobrodošli kanalu, ja sam Krile i drago mi vam smaranja, odmah krećemo sami video, odnosno kao što možete vidite, ovo je Talking Ben ili taj lutajući pričajući je taj rani pas, kao što možete vidite, čita novine, boli njega uvo za sve drag moj, tako da, Ben, halo, oh my god, bukvalno reaguje, zezda me, Ben, okej, dragi moji, ti gleda me, pokušava mi tira, cringe, dragi moji, sve svemu, Ben, bukvalno, kao što možete vidite, on ima ovaj telefon koji kao kao što možete vidjeti kada kliknem, ne imitiraj me, kao što možete vidjeti kada kliknem, bukvalno, on će se to javiti, tako da javio se i bukvalno, sad ne znam što ga pitan, dragi moji ljudi, šta pričaš ne? Oh my god, nisam ga ništa pitao, kaže ne, sve jedno počinjemo sa klasičnim pitanjima, Ben, da li znaš šta je Brawl Stars? Yes. Okej, oh my god, bukvalno, Ben, da li voliš Brawl Stars? No. Oh my god, ne voli Brawl Stars? Oh my god, bukvalno, da li voliš moj kanal Krile? Oh my god, ne voli kakav hejter, da li bukvalno, moj account Brawl Stars su doba, dragi moji ljudi, po njemu da vidimo da li je... hejter! Da li je prvi u Srbiji najbolji klub Brawl Starsu ikada? Yes. Okej, poštenim tvoj govor, svaka čast bukvalno. Da li su Legendary Brawleri najbolji Brawleri Brawl Starsu? No. Okej, da li su Chromatic Brawleri najbolji Brawleri u Brawl Starsu? Lepo te pitam, da li su Chromatic Brawleri najbolji Brawleri u Brawl Starsu? No. Okej, da li bukvalno želiš da igram sa nekim likom? No. Okej, da li želiš da igram bukvalno sa njim, sa mojim bratom? Mada, upravo si, on je noob. Da li bi bukvalno želeo da igram sa njim? Zašto ne? Oh my god, zašto mu govoriš? Zašto mu govoriš ne? Oh my god, bukvalno misli svi noobovi? Yeah. Oh my god, bukvalno misli sve u svemu. No. Šta bre ne? Oh moj bože, da li želiš bukvalno da igram sam? Yeah. Da li želiš da igram duo showdown? Ko me je sad ubio slušalicu? Da li da igram sa Shelly? Yeah. Oh my god, želiš da igram sa Shelly? Bukvalno sad će se gledati. No. Čekaj, sti lud. Želiš da igram sa Shelly ili ne? Lepo bi te pitam. Yeah. Okej, igrat ću sa Shelly. No. Okej, Ben, šta bukvalno misliš o mom teammateu koji je bukvalno random? Pa da, to ja mislim da je retard sa svemu. Šta misliš o ovom protivniku ovde bukvalno? Yeah. Oh my god, nije valjda se rekao yes bukvalno, zašto misliš da je on pro kad sam ga ubio? Oh moj bože, sve o svemu. Šta misliš bukvalno o ovim ostalim protivnicima? Yeah. Čekaj. Oh moj bože, zašto misliš su provi? Sve o svemu, da sve ne dubijem bilo kog od protivnika? No. Ben, nemoj mi to rad, pitajte li po svemu ti bilo kog od protivnika. Pitajte li po svemu ti bilo kog od protivnika, oh my god. Šta mi se plaziš, pitajte li po svemu ti bilo kog od protivnika. Oh moj bože, ne smijem da ubijem. A Ben, što mi to radiš, oh moj bože. Izgubio sam bukvalno game zbog Bena. Šta bre ne? Da li bukvalno želiš da otvorim koji box u Brawl Starsu? Yeah. Okej, da želiš da otvorim, oh moj bože, konjino, javi se na telefon kad pričaš sa mnom, oh moj bože. Ben, bukvalno, da li želiš da otvorim jedan boks u Brawl Starsu? Da li želiš da otvorim dva boksa u Brawl Starsu? Tri boksa u Brawl Starsu? No. O moj bože, želiš da bukvalno otvorim četiri boksa u Brawl Starsu? Pet boksa u Brawl Starsu, da li želiš da otvorim? O moj bože, koliko boksova želiš ti? Šta bre ne? Pitan te lepo, želiš li da bukvalno dobijem kod Brawl Stars pevnu Krile? Šta se smeješ? O moj bože, da li bi želio da ukucam kod markace? No. Šta? O moj bože, zašto bukvalno hejtaš sve ljude, šta je? Šta jes, o moj bože, hejta sve ljude. Pitan te lepo, da li želiš da otvorim sve boksu svima Brawl Starsu? No. O moj bože, jesi ti... O moj bože, rekao je da nije normalan. Zašto se smeješ sada, o moj bože, da li želiš da ukucam kod bukvalno Brawl Starsu Marko KC? Zašto ne želiš, zašto se smeješ? Ukucaću kod Marko KC, što me briga. Zašto su tako socijalna? O moj bože, zašto govoriš jes? Jesi konjino, baš si konjina. Okej, konjino, jedna benonska, krećemo sa otvaranjem prvih boksova Brawl Starsu. Ti si bukvalno konjina, zar ne? Sada bukvalno radimo ovaj opening, nekako pitanja za tebe, Ben. Okej, zašto smiješ, pitan te bukvalno, da li bi volio da dobijem bukvalno Star Power? Smeje se, o moj bože, dragi moji ljudi. Star Power ne voliš, zar ne? Okej, ne voli Star Power, kapere, ne volim ih ni ja, ali bukvalno, da li voliš, okej, ovo što bukvalno dajem za Shelly? Pa da, bukvalno jeste, sve svemu, o moj bože, šta bukvalno još mogu da te pitam dok radim moj opening? Da, sjećam se, dragi moji ljudi, da li moram dobiti u ovom videu 8 kartica iz boksa
Smese, o moj bože, da li moram dobiti 8 kartica iz boksa? Yeah. O moj bože, moram dobiti 8 kartica iz boksa? Bukvalno, da li ću morati da kažem svima da sam noob? Yeah. O moj bože, morat ću! A, dragi moji ljudi, bukvalno sam na završenju s ovim openingom, bukvalno na sve to odrad, tako da li želiš da u ovom videu dobijem legendarnog Blora? Oh my god, kako to da uspijem, dragi mi, prosvijedite me, bukvalno, čak mi kartice ne trepite, ne znam koji ću šta dobiti, ja imam samo 7 oksamboksa, dragi moji ljudi, i on mi se konstantno smije i sluša me, dragi moji ljudi, oh my god, zašto tako antipatičan čovječe, bukvalno nije mi jasno, dragi moji ljudi, zašto se zalupio telefon opet? Ah, Ben, bukvalno, da li ću stvarno morati da obočnem Brawl Stars, ako ne budem dobio 8 kartica u Brawl Stars da mi svijetli? Oh my god, morat ću, dragi moji ljudi, barem, bukvalno, smijeli, ne znam, dragi moji, šta da radim, otvorio sam sve boksove i nemam više šta da radim, bukvalno, nije da moram brisati Brawl Stars. Yeah. Smijem ti barem, bukvalno, postaviti nekoliko pitanja prema što obočnem Brawl Stars. Dobro je, dragi moji, bukvalno, moram spričati nekoliko pitanja, ga pitam, šta, kad moram te pitati, ako hoćeš te pitam, bukvalno. Bukvalno, hoćeš ili nećeš? Yeah. Okej, okay, hoćeš, znači, fazno ću se pitati. Da li je bukvalno Leo najbolji brawler u Brawl Starsu? Pa da, logično. Da li je bukvalno Shelly dobar Brawl Starsu, brawler? Yeah. A kako sam opet rekao da i nije dobar, a? Da li si ti, Ben, bukvalno lud? Yeah. Okej, da li sam ja bukvalno lud? Da li su moji fanovi ludi? No. Dobro, što to nije rekao. Šta bukvalno, jesu li nisu? No. To, tako ta lenga do moja boli. Da li je Krile kanal najbolji na svetu? No. Zašto bukvalno ne? Nisam ja sam Ben bukvalno, šta je s tobom, jesi ti poremećen? Yes. To sam očekivao. Da li bukvalno bi voleo da Krile postane broj 1 Brawl Stars tuber na Balkanu? Yes. Pa da, bukvalno, ko ne bi bilo, zar ne, dragi moji ljudi, bukvalno. Samo, evo, pošto ću nekoliko pitanja ti ludi Bene. Da li bi voleo da dođem do 100.000 trofeja Brawl Starsu? No. Zašto ne? Yes. A šta da? No. A šta ne? Šta prijete za me sad? Da li je bukvalno Brawl Stars najgore igrica na svijetu? No. Pa to, legendo moja. Da li bukvalno voliš da igraš sa Leonom? No. Pa što bi volio da igraš sa Leonom, pa logično ti samo retard. No. Da, retard si. Yes. To. Uglavnom, evo postavit ću ti samo još jedno i najčudnije, možda najbitnije pitanje u ovom videu. Da li je mačka zapravo kit koji dolazi u Brawl Stars? Odnosno, bukvalno ne znam sad li pitanje, ali da li kit dolazi u Brawl Stars? Ah, dragi moji ljudi, glup odgovor sve u svemu, odmah pišite na svoj video s video, tako da... To bukvalno bilo sve za video, odmah ste lepi like i subi, pogledajte ovaj... Ćao!